Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o jednom jako zanimljivom slučaju koji je vezan za devojku po imenu Amber Hilberling. Ukoliko vas zanima o čemu se radi, udobno se smestite i možemo odmah da krenemo. Dakle, glavni lik današnje priče je Amber Hilberling. Ja ću da je zovem Amber Hilberling. Amber je, kako ružno, Amber je rođena 1. oktobra 1991. godine u gradu Joplin u Mizuriju. Kad je imala samo 3 meseca, sa roditeljima Michaelom i Rondom se seli u Oklahomu, tamo je odrasla, išla u školu i tako dalje. Imala je jako lepo detinjstvo, imala je bukvalno sve što je poželjela. Ništa u životu nije falilo jer su roditelji bili dobrostojeći, imali tu da kažem malo više novca. Negde piše da je imala i brata i sestru, međutim, retko gde se spomenju njih dvoje, tako da ne znam sa sigurnošću da li ih ima ili ih nema. Svakako to je skroz sada i nebitno. Takođe, njeni roditelji su se u jednom trenutku razveli, pa se njena majka ponovo udala, njen otac se ponovo oženio i Amber je imala nekoliko polubraća i polusestara. Kažu da je bila jedna divna devojčica, kasnije devojka. U školi je bila jako dobra i u srednjoj školi je trenirala ples i razne sportove, onako bila je aktivna na svim mogućim poljima. Kad je imala 18 godina, po prvi put se onako ozbiljnije zaljubljuje u nekoliko godina starijeg dečka po imenu Joshua Hilberling. Već se povezali po prezimenu o čemu se ovde radi. Joshua je bio jako dobar i plemenit momak, u srednjoj školi je bio fudbaler, a kasnije otišao u vojsku i stavit ću vam ovde naravno njihove slike da vidite koliko su bili lep par. Upoznali smo se početkom 2010. a već nekoliko meseci kasnije su se i venčali. Bili su, kao što sam rekao, jako zaljubljeni i ništa nisu htjeli da čekaju, mislili su da je to to. Pošto je Joshua bio vojnik, stalno je morao da se seli tamo vamo i nakon venčanja Amber se naravno odselila sa njim kako bi prosto bili zajedno jer su tada bili muž i žena i nisu prosto želeli da se odvajaju. Kada su krenuli da žive zajedno, stvari su se malo promenile, to je tada je njihov odnos krenuo da se menja, verovatno jer su prebrzo ušli u brak jer su bili jako mladi, nisu ni imali vremena da se upoznaju i da odluče da li treba da se venčaju ili ne. Tada su krenuli dosta da se svađaju i uopšte nisu lepo komunicirali, imali su dosta problema. Nakon nekog vremena Joshua je bio izbačen iz vojske jer je valjda koristio narkotike, bio je uhvaćen. Pa su se nakon toga Amber i on zajedno vratili u grad gde su ranije živeli, Tulsa, kako god da se kaže. Prvo su neko vreme živeli sa njenom porodicom, ali umeđu vremenu Amber ostala trudna i njena majka odlučila da im kupi stan kako bi prosto bili sami, mislila da je bolje za njih dvoje da žive sami, da im treba njihov prostor jer sada čekaju i bebu i sve. Preselili su se u prelep luksuzan stan koji se nalazio u luksuznoj zgradi. Živeli su na 25. spratu, imali su prelep pogled i sve je bilo super. Tada je delovalo koliko toliko sve okej, malo su se ređe svađali nego obično. Bili su srećni što je Amber trudna i što imaju novi stan i Amber je tada bila u 7. mesecu trudnoće. Međutim, možda nedelju dana nakon preseljenja, to jest nakon useljenja u novi stan, Amber i Joshua su ponovo krenuli da se konstantno svađaju i uopšte nisu mogli da normalno komuniciraju. Njihove komšije iz zgrade su kasnije davali izjave i rekli su da se konstantno čula vika i dreka, da su stalno lupali, bacali stvari i tako dalje. 7. juna 2011. godine desila se ogromna nesreća, tragedija, a samo par dana pre toga Amber i Joshua su pozvali majstora kako bi im stavio nov prozor, jer je u toku jedne svađe Joshua gađao Amber nekim predmetom i pogodio u prozor nakon čega ga je slomio. Taj majstor koji je došao da im stavi novi prozor je kasnije nakon svega dao izjavu i rekao je da je u njihovom stanu bila ogromna tenzija i da su i Amber i Joshua bili jako neprijatni i da se onako videlo kao da se mrze na neki način i primetio da se nešto dešava između njih dvoje. Tog 7. juna Amber i Joshua su se ponovo žestoko posvađali, a u jednom trenutku nekoliko komšija, nekoliko svedoka je videlo kako Joshua pada kroz prozor sa 25. sprata. Dobro ste čuli. Pao je na krov od garaže, probat ću da nađem sliku njihove zgrade da vidite kako je izgledala i da vidite gde on tačno pao. Tada su ljudi koji su videli što se desilo naravno krenuli da vrište i da zovu policiju, a u jednom trenutku je Amber izašla iz stana i došla je do njegovog tela. Njoj je čak snimila i sigurnosna kamera kada je došla do njegovog tela. Možete pronaći sliku na internetu, ja neću moći da vam stavim ovde jer se na slici vidi njegovo telo, mislim zamagljeno je, ali opet vidi se. To jest zna se da je to njegovo telo. Komšije su rekli da je Amber krenula da vrišti, da plače i da je pričala nešto u smislu ne, vrati se, molim te i tako te stvari. Takođe, ljudi koji su pozvali hitnu pomoć i policiju nisu znali da objasne šta se tačno desilo, u smislu da li je bila nesreća, ubistvo ili samoubistvo. Zamislite samo čoveka koji pada sa 25. sprata. Bukvalno ništa nije ostalo od njega. Prestrašno.
Policija je došla i zatekli su, malo reći, stravičnu scenu. Kao što sam rekao, od njega ništa nije ostalo, a trudnu Amber su jedva uspeli da smire, naravno. Svakako, pošto je ona bila jedina sa njim u stanu, jedina je videla šta se tačno desilo i kako se sve desilo, pozvana je momentalno na ispitivanje. I prosto uvek kada se vodi istraga, ispituju se najbliži ljudi. Amber je pozvala svoju baku i rekla je da se desila ogromna nesreća, nakon čega njena baka otišla u stanicu kako bi bila tu sa njom. Dok je čekala da je policija intervjuiše, sedela u jednoj sobi sa svojom bakom, onoj sobi za ispitivanje, i ni jedna ni druga nisu znale da ih snima kamera i da se čuje sve što pričaju. Tada je Amber krenula da plače i rekla je svojoj baki da je ona gurnula Joshu tokom svađe, da je udario u prozor i da se desilo to što se desilo. Rekla je da ona užasna osoba i da ne može da veruje što je uradila. I njena baka je tada rekla, ne pričaj tako, bila je nesreća, zar ne? Nisi ga valjda namerno gurnula. Nakon čega ona rekla, ne, naravno da nisam namerno. I rekla da želi da vrati vreme, da će sada svi misliti da je ona ubica, da neće znati kako da objasni njegovoj porodici šta se desilo i tako dalje i tako dalje. Ukoliko nađem taj snimak, stavit ću vam ispod link pa možete da pogledate sve što je pričala sa svojom bakom. Dakle, Amber je došla u stanicu kao svedok na ispitivanje. Policija je samo htjela da je pita kako se i šta desilo i nisu sumnjali da je ona nešto uradila, međutim, slušali su tada sve što je pričala sa svojom bakom i bukvalno su momentalno dobili njeno priznanje. Nisu ni stigli da je pitaju, sama je sve rekla, jer prosto nije znala da su je snimali. Možda bi u suprotnom pokušala da slaže, čak i baka tada kada su pričali o toj sobi rekla da ne kaže policija da ga je gurnula, već da sačeka svog advokata koji će pričati umesto nje, ali bilo je kasno, čuli su ceo njihov razgovor. Amber je tada momentalno bila uhapšena i optužena za ubistvo svog muža Josha. Njihovi bliski ljudi, porodice i prijatelji su imali različita mišljenja, međutim, za jedno su se složili. Svi su rekli da su se voleli, ali da je bila jako toksična veza u pitanju, da su bili jako loši jedno za drugo. Njegova porodica je nakon nesreće rekla da su znali da je to Amber uradila, jer ga je ona stalno maltretirala i onako nije mu kao davalo da diše i znali su da ga je ona verovatno u toku svađe gurnula. To jest, mislili su da je sposobna da tako nešto uradi. Sa druge strane, njena porodica, tačnije njena majka, je rekla da je Joshua bio loš prema njoj i da je pravio stalno neke probleme, da je koristio i prodavao narkotike zbog čega je i bio izbačen iz vojske i da Amber više nije znala šta da radi. Takođe, njena majka je rekla da ga je sigurno namerno nije gurnula jer ona nije ubica. Mediji su naravno konstantno pisali o ovome, nastao kompletan haos i pošto se naravno nije znalo kako se i šta desilo, pisali su sve i svašta. Naravno, glavni negativac je bila Amber i većini slučajeva su nju predstavljali kao monstruma. Onako hvatali su se za njen fizički izgled, pisali su nešto u smislu kako je razmažena bogatašica, dok su za Joshu pisali kako je bivši vojnik, kako je bio dobar i uzoran momak i tako dalje. Mislim, pričam kako su mediji pisali, mi ne možemo da znamo kakve su oni tačno odnos imali. Jasno je da ga je gurnula, jasno je da je kriva i prosto ne postoji opravdanje za tako nešto. Joshuin otac je izjavio da ga je Joshua tog dana kada se desila nesreća pozvao nešto malo pre toga i da mu je rekao da napušta Amber jer se konstantno svađaju jer je valjda video da ona koristi narkotike i kao to mu jako smetalo, a mislim bila je trudna. Tako da njegovi roditelji veruju da je Amber poludela kada je Joshua rekao da želi da je napusti i da ga u toku svađe gurnula iz sve snage i da je nakon toga on pao kroz prozor. Međutim, Amber je jednom gostovala kod doktora Phila, to jest on je posetio u zatvoru i intervjuisao je. Tada u toj emisiji rekla da je gurnula svog muža u samoodbrani i rekla da je Joshua bio jako nasilan i da je konstantno maltretirao. Kažemo, jedna strana kaže jedno, druga strana kaže drugo. Amber je prebacivala krivicu na njega, on na nju i tako u krug. Amber je bilo ponuđeno da prizna krivicu, da prizna da je ubila svog muža, kako bi dobila samo 5 godina zatvora. To je onaj kao plea deal, vjerojatno znate na što mislim. Međutim, ona to nije želela, rekla da ga nije ubila, da se desilo slučajno i želela je da ide na suđenje. Ubrzo je krenulo njeno suđenje, a u međuvremenu je rodila sina Levi'a, koji je pripao njenoj porodici, to jest oni su postali njegovi staratelji. Amber je na kraju 18. marta 2013. proglašena krivom i bila osuđena za drugostepeno ubistvo na 25 godina zatvora. Dr. Phil je intervjuisao, naravno nakon što je bila osuđena, i nažalost nigde ne mogu da nađem celu tu emisiju, a hteo sam ja da gledam ceo njen intervju. A slušajte sad ovo. 3 godine nakon što je bila osuđena, u oktobru 2016. Amber je pronađena mrtva u svojoj zatvorskoj ćeliji. Da, dobro ste čuli. Pronašla je jedna zatvorenica
kako visi sa plafona, to jest Amber je izvršila samoubistvo. Da, ljudi moji. Njena porodica je verovala da je zapravo bila ubijena, jer je imala dosta neprijatelja u zatvoru, ali nakon obdukcije ustanovljeno da je svuda po telu imalo grebotine, što bi možda značilo da se samo povređivala, a u njenom organizmu je pronađena velika doza metamfetamina. I eto, to je u suštini to. Tako se završava ova priča, jezivo. Pišite mi kako vam se čini sve ovo, šta mislite o svemu ovome, opet kažem, naravno da je kriva, gurnula ga i sama je priznala, na tom snimku se čuje kako priča svoj baki da je gurnula svog muža, ali takođe na tom snimku se vidi kako je stvarno teško zbog toga što se desilo, jer je najverovatnije bilo slučajno, mislim, barem ja tako vidim, ne znam. Izgledalo je kao da je stvarno u šoku i da ne može da veruje što je uradila, nakon da se iskreno kaje. Ali eto, ne znam, pišite mi šta vi mislite, a mi se vidimo vrlo, vrlo brzo u novom videu. Bye!